koji je jako popularan kod nas još nije došao, kod nas ono polako ulazi, napravili su, ti si možda, pošto si, pretpostavljam, u ovom elektronskom svetu, možda ti je to poznato, napravili su ovi satanisti sličice, personalizovane sličice majmuna. NFT-eve. Tako je. Da. I sad ti kupiš sličicu majmuna i to je samo tvoj majmun. I ti možeš da ga stavljaš, razumeš, na svoj profil. I evo ga, na primjer, ja sam video majmuna kojeg je kupio Neymar, ovaj fudbaler. On je kupio majmuna, platio ga je nešto oko $2 miliona. Tako, 1,2 miliona. Tako je. I on ima svoju sličicu i piše I'm a app. To on kaže, ja sam majmun. I sad što si veći majmun, bato? Što se više zadužuješ? To ti je veći kreditni skor. Razumeš? I ti kad pogledaš najzaduženije zemlje na svetu, ekonomski najrazvijenije zemlje na svetu, oni su ekonomski razvijeni. To su te najrazvaljenije zemlje. Oni imaju najveći spoljni dug. Kako je to veze što ti imaš najveći? Ti možeš onda još više da se zadužiš. Što si veći narkoman, da ćemo ti više droge. Još ćeš dobiti više droge. Znači, što si gluplji, mi u tebe ulažemo. A to je novac bez pokrića. I sad taj mučenik Mbappe. Šta on, dobio 300 milijardi. Šta će? Ti ako hoćeš... Šta će kupi majmuna i on? Vidi. Imamo. A šta je poenta? Kako ćeš ti budalu najbolje da upropastiš? Tako što ćeš da mu daš pare. Znači, daš budali pare i on se razvali, bato. Ali pazi kako ta lova funkcioniše. Naprimjer,